A da li on sutradan imao ferku sa Šljukom? Ne. Nije, onda je bilo Jurnjeva, znaš kako je bilo, bila je Jurnjeva. Mislim da je Šljuka eskivirao, mada su dolazili kod mene u kuću Šljuka i Vanja, ono, tu baš u braći Jerković. Ja se viđa s njima, rekao sam ti u prošloj misli da sam ja u životu bio solista, ja nikak u vožačkom klanu nisam pripadao, ja sam imao svoju ekipu, oni su bili posebna ekipa tamo, družio sam se sa tima iz te ekipe nekima, razumeš, na primjer sa Baškalovićem, sad je malo ružno da pričam ono za Žuću, ja Žuću nikad nisam voleo, on je postao kriminalac u 35 godina, razumeš, alkoholičar jedan i šta znam, znaš, znao sam tu tog, na primjer tog Gutu, on je živ dan na danju, nisam ih mirio se uopšte, nisu ni oni mene. Ja kad sam izašao iz zatvora, 93. godine, ja sam otišao taj isti luk, dole pošto su ga oni držali, ja pitan ko šta ima protiv mene, ja pošto sam čuo da ste pričaju priče, Boris Petko mi se žalio da su ga kao zamirali su mnogi što došlo da me obiđe, taj dan kad sam ja izašao tako, ja sam otišao da pitam baš ko šta ima protiv mene. Ima tu i živi koji mogu da posvedoče to, razumeš. S njima nisam imao, kažem ti, ništa, tim vozačanima, izbjegavali su me. Mene, moji braći su izbjegavali to, neko društvo oko mene. Kad je bio neki, tako postić, nekog auta ili tako nešto, da se napravi neki dinar, ajde, bilo je sve normalno, ali nismo se družili, nismo bili u akcijama nekim, jer, šta znam, meni se taj ritam života njihov nije sviđao, znaš. Da ja idem da se tamo slikam, da se pripucam preko novina s nekim i šta znam, nisam...